Knjiga Oda do Š, prvenac paraćinske autorke Slobodanke Radić, bila je povod za okupljanje ljubitelja pisane, likovne i muzičke umetnosti na jednom mestu. U holu Narodne biblioteke dr. Vićentije Rakić, knjiga je uz zvuke trube predstavljena kroz svojevrsnu izložbu njenih stranica. Sama reč Oda kaže zahvalnost, zahvalnost našoj azbuci, našim slovima. Ja sam to sročila u 30 pesama. Postoje shvatanja prema kojima ova knjiga ima najmanje tri autora. Prvi autor je gospođa Boba Radić, koja je napisala ove svoje, kako recendent kaže, poetske tvorevine. Drugi autor je Srećko Zdravković, koji je izdigao te tvorevine na jedan visok nivo, zahvaljujući grafičkoj opremi te knjige. I na neki način treći autor je dr. Predrag Jašović, koji je dao recenziju i izneo tu svoje mišljenje o tim pesničkim tvorevinama. Ideja za pisanje pesama rodila se prilikom traženja i sklapanja pojmova za određena slova azbuke. Došla je ideja da, kad sam došla do slova U, da to može da bude pesma. I od tog trenutka pesme su same krenule. Neke su izlazile po dve dnevno, neke jednom, neka je došla na tri dana, ali same su se sklopile ne ovim redom azbučnim, nego kako su one želele. Svako slovo je lepo na svoj način. Poruka ove knjige treba da glasi: pišite ljudi ćirilicom i molim vas, probajte i vi da vidite kako je lepo. O prvencu Slobodanke Radić govorio je i Predrag Jašović, recenzent knjige. On ističe da se na ovoj knjizi dugo radilo i dodaje da je ona drugačija od klasičnih zbirki pesama vizuelno, ali i na semantičkom planu. Vidite da automatski možete da pratite i tekst. Ovakvih knjiga ovog tipa od A do Š, takozvanih azbučnika, recimo, ima i te kako dosta. Međutim, što se tiče sadržine, ovakva pesnička zbirka gde jedna reč predstavlja jedan stih, praktično, ja koliko znam, ne postoji nigde sa strane. To će u kontekstu takozvanog slobodnog stiha, jeli, biti, ja bih rekao, vrhunac. Izvan toga nema. E sad, da li je vrhunac i na estetičkom planu, na značenskom planu, to je već jedno drugo pitanje za jedno šire razmatranje. U svakom slučaju, prvenac treba pohvaliti. Izdavač zbirke pesama Oda do Š je Narodna biblioteka dr. Vićentije Rakić iz Paraćina. Čitaoci već od danas knjigu mogu iznajmiti u biblioteci, a izložba njenih stranica će biti otvorena za posetioce do prve polovine oktobra.